Ja bih htio da naglasim da poslije više od 30 godina, evo tu je naš direktor Špadir, imali smo te turnire, ali 30 godina nismo imali ovako veliki šakovski turnir. Počeli smo eto inicijativu i ideju protiv škole i nadam se da će to postati stvarno raditi. Je bilo nekih 70-80. Drago mi je da smo se zabavili. Jeste bilo i suza, ponekad suza, direktorka je rekla, dan škole je najprestižniji turnir i na njemu su učenici od 2. do 8. razreda uzeli učešće. Prvaci su imali posebno učešće i dobili su pekar, ja želim to da objasnim, a od 2. do 8. razreda su se takmičili svi učesnici i samo želim da kažem da za Svetog Savu bit će još jedan šahovski turnir, za Vidovdan opet će biti šahovski turnir, evo i direktorka i ja smo se dogovorili zajedno sa odborom da će biti posebne nagrade od 2. do 4. razreda. Ja bih se trebao jedan aplauz za to. Želimo se zahvaliti šak klubu Delfin. Mi imamo saradnju s njima, bez tog šak kluba ovoliki broj učesnika ne bi nikako mogao da organizujemo i to parkovanje i uopšte da organizujemo samo takmičenje na njih. Imamo prilike, imamo sreću da u našoj školi u okruženju vidim da u dosta škola nema uopšte prisutnog šahovskog kluba Delfin. U našoj školi postoji, da su i oni prepoznali koliko smo mi aktivni, koliko smo posebni, ne samo na Novom Beogradu, nego i u celom Beogradu. Hvala vam, znači, želim da se zahvalim pre svega roditeljima, dobro, ali najviše bakljama i dekama, vidim da je dosta njih odvojilo vreme, dovelo đake, sačekalo ih, možda malo i patilo s njima, ali jednostavno učimo ih takmičarskom duhu. A to je ona osnovna stvar, da kada igramo, kada se takmičimo, onaj ko je pobeđen treba da čestita, a pobeđnici trebaju da uteše one koji su tu. Hvala vam još jednom. Damian.